Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje naciji, poslanika Dosta je bilo. Zahvaljujemo se svim građanima koji prate ove naše konferencije za medije preko YouTube kanala Narodne skupštine Republike Srbije. Od kako smo počeli, nakon uvođenja protivustavno uvedenog vanrednog stanja, da držimo ove konferencije za medije, broj ljudi koji prate kanal Skupštine je porastao za nekoliko hiljada. Tako da zahvaljujem se svima vama koji nas pratite. Nastavit ćemo sa ovim konferencijama za medije i obaveštavati vas o tome šta se dešava. Za sutra je zakazana sednica Narodne skupštine, koja treba da ukine vanredno stanje i da donese još jedan nezakonit zakon kojim treba da neke uredbe stavi van snage, a neke zadrži na snazi i nakon ukidanja vanrednog stanja. Treba da znate način na koji je zakazana ova sednica. Pošto za sednicu Skupštine je moguće davati dopune dnevnog reda, ali one se ne mogu davati nakon, znači samo do 24 časa pre održavanja sednice. Skupština je zakazana za sutra u 10 časova. Danas u 10 časova su navodno zakazali sednicu za sutra. Tačno u 10, kako niko ne bi mogao da da svoje dopune dnevnog reda. Ove procedure su jako važne, ove smicalice su jako važne. Treba da znate način na koji vlast pokušava na sve načine da ograniči diskusiju. Pa im ni to nije bilo dovoljno, nego je pisar, čovek koji radi u pisarnici, sa pečatom izašao iz pisarnice, verovatno otišao kod Maje Gojković, tamo je udario pečat, napisao 10 sati, a onda se vratio u pisarnicu u 10 i nekoliko minuta i u tom trenutku više nije bilo ni moguće davati dopune dnevnog reda ili na bilo koji način menjati sadržaj tog dnevnog reda. Jedini cilj je ograničavanje rada Narodne skupštine. Razlog zbog koga smo i bojkotovali Skupštinu pre uvođenja vanrednog stanja je upravo taj. Ponižavanje Narodne skupštine, nepoštovanja procedura, smicalica, vređanja, a to ste mogli da vidite na ovoj poslednoj sednici gde premijerka jedne države poziva narodnog poslanika na lečenje, najrazličitije uvrede se izgovaraju i to vam je mani razlog zbog koga smo bojkotovali Skupštinu. Zašto smo sada ovde, ovo sam objasnio toliko puta, mnogi su nas pitali, bojkotovali ste, šta sad radite tu? Pa nakon što je proglašeno vanredno stanje, po članu 106, stav 4 Ustava Republike Srbije, Skupština zaseda bez zakazivanja, odnosno bez poziva. Što znači da je po Ustavu obaveza narodnih poslanika da budu u Narodnoj skupštini nakon proglašenja vanrednog stanja. Ko nije bio u Skupštini tada, ne zaslužuje ikada više da bude narodni poslanik. Sad, ono što vidimo u javnosti je predsednik SNS-a se žuri da što pre stigne do izbora. Pa to prate i naslovne stranice novina na kojima možete lepo da vidite kako virus više i nije strašan i nije toliki problem, opada broj zaraženih, pa šta ima veze ako ih je 90, jeli na silaznom smo putanji, pre toga je virus bio kuga. Pa bi sada navrat na nos da zakažu izbore. I pazite šta nam najavljuju za te izbore. Da će biti još neki 38 dana do tih izbora, da treba da budu negde 21. juna. Da neće biti predizbornih skupova, jer jeli, još uvek je virus i zarazan. U to vreme ljudi treba da prikupe valjda potpise. Jel? U isto vreme dok govore ljudima da nose maske, pazi se, ne mogu da budu javna okupljanja, znači to treba da budu legitimni izbori. Znači, čitav ovaj cirkus koji su napravili ima praktično za cilj samo jednu stvar, da Vučić nekako navrat na nos, brda zdola, dođe do svojih izbora, ne bi li se održao na vlasti. Ovi izbori su očigledno jedna velika farsa, jedna nameštena farsa, pozorišna predstava za građane Republike Srbije. Imaće veliki problem da nagovori penzionere da izađu na ove izbore. Ono što očekujem je da će tražiti neki mehanizam da možda glasanje produži na 2-3 dana, kako bi mogao taj problem da reši, a kakva god izlaznost da mu bude, da ispriku traži
u tome da je bila pandemija virusa i da nije mogao ništa drugo da uradi. Znači imamo jedno i dalje protivustavno stanje, mi smo i dalje van granica Ustava. Sutra bi trebali, praktično sa tom tačkom dnevnog reda gde se ukida vanredno stanje, da se vratimo u okvire Ustava. Vanredno stanje nikada nije trebalo ni biti uvedeno. Bila je dovoljna vanredna situacija i vidjet ćete sada, nakon isteka vanrednog stanja, bit će vanredna situacija po zakonu koji to uređuje. Ne znam da li ste znali, poštovani građani, ali imamo zakon koji se primenjuje u slučaju epidemija i pandemija. Nije potrebno vanredno stanje, ono je uvedeno isključivo zbog izbora. Ne postoji ni jedan uslov za zakazivanje izbora. Ja sam danas objavio sliku glasačkih listića, odnosno poziva na glasanje nekim ljudima na adresama na kojima ti ljudi ne žive. To nam stiže od građana, deli se po društvenim mrežama. Danas smo uputili zahtev Ministarstvu za državnu upravu i MUP-u takođe, da nam odgovori otkud ti glasači na tim biračkim mestima. Mi smo čuli od predsednika Republike, kada je govorio ovih magičnih 100 evra koje će davati građanima, da u Srbiji ima negde oko 5,2 miliona punoletnih građana. Pa je pitanje za predsednika Republike kamgi 1,5 milion birača. Jer u biračkom spisku je 6,7 miliona, on kaže da je 5,2 miliona punoletnih u Srbiji, gde nam je tih 1,5 miliona? Ono što je potrebno uraditi za poštene i fair izbore je trebamo prvo da sredimo birački spisak, to je prva tačka. Imamo negde oko 5 miliona ličnih karata, a 6,7 miliona birača. Znači, ovo je očigledno veliki problem. Dva, moramo dozvoliti kontrolu na biračkim mestima. Tri, moramo dozvoliti da se nakon izbora slobodno kontroliše birački materijal, da građani preko interneta mogu da provere da li je neko glasao umesto njih, odnosno da li je njihov glas zabeležen, ne kako su glasali, nego da li je neko glasao za njih. I treba otvoriti medije, odnosno RTS i ostale televizije sa nacionalnom frekvencijom, kao i novine nacionalne. To su uslovi za izbore u svim normalnim zemljama na svetu. Biće interesantno pratiti šta će EU zvaničnici da kažu na ove i ovakve izbore, u kojima nema javnih okupljanja, u kojima su otežani uslovi za prikupljanje potpisa za bilo koga ko bi hteo da izađe na izbore, o plašenje ljudi, znači u jednom potpuno nenormalnom stanju. Mi treba za dva dana da izađemo iz policijskog časa i da se nastave izborne radnje. Pa više nego očigledno je da to nije moguće i da se radi o jednoj velikoj farsi, bit će simptomatično videti šta će EU zvaničnici da nam kažu na to, da li će i dalje pričati kako Srbija ide u dobrom pravcu. Takođe interesantno da smo dobili pohvalu od predsednika Svetske zdravstvene organizacije. Očigledno nam je predsednik SNS-a isto onoliko pametan koliko je bio kad je podržavao Hillary Clinton, da sada donira naš novac Svetskoj zdravstvenoj organizaciji u trenutku kada je predsednik Amerike Trump povukao finansiranje, kad je glavni finansijer Svetske zdravstvene organizacije u stvari Bill Gates. I za kraj, moram da vam ponovim ovo svaki dan, pošto je jako bitno. Bitno je za slobodu ljudi. Ima jedna izreka Benjamina Franklina koji kaže da ljudi koji su spremni da svoju slobodu žrtvuju zarad privremene sigurnosti ne zaslužuju ni slobodu ni sigurnost. U celoj Evropi je napravljena pandemija histerije protiv virusa, u celom svetu takođe. Globalni mediji su gruvali o tome kako će biti i Svetska zdravstvena organizacija podržavala desetine miliona mrtvih. Ispalo je da to ni približno nije onako kako su prikazivali. U stvari smo prevareni. Očigledno postoji neka agenda koja je stajala iza svega ovoga. Ono što smo utvrdili na kraju je da je u Evropi umrlo, od svih umrlih, polovina je umrlo u staračkim domovima. Znači, polovina svih umrlih, desetine hiljada ljudi. U Srbiji četvrtina svih umrlih je u jednom staračkom domu, u gerontološkom centru u Nišu. Pazite, četvrtina, svaki četvrti. Ko zna koliko ih je umrlo po bolnicama i ostalim staračkim domovima? Ovo nam govori jednostavnu stvar. A to je vlasti svuda u Evropi, a posebno ova naša,
nisu radili glavni posao, a to je zaštitili stare i bolesne ljudi koji su rizična grupa i koji stradaju od svakog virusa, prehlada i gripa, ima i preko 100. Smrtnost od ovog virusa je otprilike ista kao i za sve ostale. Međutim, sve ostale viruse, prehlada ili gripa. Međutim, kada vam virus uđe u rizičnu grupu, kada vam uđe u bolnicu gde su stari i bolesni ljudi, kada vam uđe u staračke domove, onda dobijate veliki broj umrlih. E, to je moglo biti sprečeno. Šta su vlade uradile umesto tog glavnog posla? Zatvorili su zdrave ljude u kućni pritvor. Uništile ekonomije i izazvale ogromnu recesiju, čije posledice ćemo tek osjećati. U Srbiji cenu će platiti građani, preduzetnici, poljoprivrednici, porodična, mala i srednja preduzeća. Oni će platiti cenu. Ko će profitirati? Banke i velike strane korporacije koje svakako subvencionišemo. Mere vlade su okrenute, zamislite, prema velikim korporacijama koje su svakako subvencionisanje i prema velikim preduzećima, a ne prema domaćoj privredi. Potrebne su nam potpuno drugačije mere, o tome smo već govorili. Interesantno je da toliki novac su bacili na prvo nerazumnim postupanjem su izazvali krizu, a nakon toga i bacaju ponovo tim istim stranim investitorima. Evo, najnovija investicija Henkel treba da dobije, ne znam, neki 14 miliona evra ponovo subvencije za nova radna mesta za jeftinu radnu snagu. Znači, napravljena je katastrofa za domaću privredu. Naši privrednici, preduzetnici to znaju. Oni moraju da plaćaju kirije. Oni moraju da plaćaju sve troškove. Znači, to je nešto, a izgubili su klijente, izgubili su posao. To je ogroman teret, morat će posle da plaćaju, naravno, i sve poreze i doprinose. To je ogromni teret na leđima svih njih i ovo dolazi na naplatu već od kraja leta, početka jeseni. Ovo je razlog zašto Vučić žuri na izbore. Navrat na nos, kako tako, bez javnih skupova, sa potpuno zatvorenim RTS-om, u što kraćem vremenskom periodu, da ga ne bi stigli rezultati njegove vladavine. S druge strane, veliki broj naših ljudi treba tek da se vrati u Srbiju i pitanje je kad će otvoriti granice. Se zamislite, imate izbore, a zatvorio je granice, da naši ljudi ne mogu da se vrate. Zašto? Pa dijaspora ne glasa za njega. Toliko ga je ih je izvređao, iskoristio ih je kao krivce za krizu, što je naravno van svake pameti napao na sve moguće načine i doveo do ove situacije. Sad mu je potrebno da što više njih isključi iz izbora. Zbog toga tolika trka i onda naravno puna podrška celog hora njegove satelita opozicije u vezi sa tim izborima, i Šešelja, i Šapića, i Poks, i Čanak, i Čomićka, i Zavetnici, znači svi zajedno u punoj podršci ove farse koju nam priređuju. Sutra imamo sednicu Skupštine, sutra treba da se ukine vanredno stanje i za kraj da ponovim obaveštenje od juče. Sve kazne koje su izrečene građanima Republike Srbije za kretanje u vreme policijskog časa će sutra pasti u vodu. Znači, nakon ukidanja vanrednog stanja dovoljno je da napišete žalbu na rešenje, jedna rečenica, možete to da pronađete na sajtu Dosta je bilo, gde ćete napisati da retroaktivno ne mogu da se primenjuju mere i tražite blažu primenu zakona. Prema tome, možete praktično da izbegnete plaćanje bilo koje kazne. Oni koji su se uplašili pa su platili kaznu misleći da im teku rokovi, a rokovi ne teku, DJB vam obećava da kada budemo deo vladajuće većine, država će vam svima vratiti novac uz izvinjenje što vas je maltretirala za vreme krize. Pošto medija nema, hvala i gledamo se sutra.